Jesi Vlado krvopio stara? Nemoj tako, brate Marko. Sad sam blood sommelier. I da znaš, nisam više nabijač. Sad sam stakeholder. Što si ovako zapustio crkvu? Slabo mi vi ovo državate. Ni krstionice, ni Wi-Fi-a. Što mi, to je tvoj bratanac pravio. Sad je ovo vaše. Naše? Vaše je. Ubogati. Čuj, Šaro, i Vlaška je sad naša. Nije baš tako, ali nema veze. Ne, sve će sredimo. Ko u Skoplje. Tamo na trgu ima neki Avengers na konjima. Takvog moramo mene i Šaru da napravimo. Dobro, pusti to. Pozdravio te deda. Mirča, kako je on? Mrtav sigurno. Nije kao nas dvojica. Pusti dedu na miru. Nije ti on kriv što si otišao kod Turaka. Ajde, pogreši čovek. Dokle ćeš mi krv piti na slamčicu zbog toga? Nemoj slamčice. To je EU zabranila. Vidi se da ne vadim beli luk.